Prvo želimo da čestitamo 1. maj, praznik rada svim građanima, radnicima koji proslavili taj praznik i naravno predstojeći veliki verski praznik Vaskrs, pobedu života nad smrću, svima onima koji, vernicima koji proslavljaju taj dan. Takođe, želimo da iskoristimo priliku da pozovemo sve članove i simpatizere stranke na stranačku slavu koja će se održati tradicionalno Đurđevdan. Ovaj put ćemo je održati u prostorijama Gradskog odbora Demokratske stranke. Program počinje u 11:30, te pozivamo sve članove i simpatizere da nam se pridruže u prostorijama Gradskog odbora, gde bi zajedno proslavili i obeležili taj veliki praznik. I ono što je za nas u ovom trenutku svakako najvažnije jeste izborni proces koji je u punom jeku. Mi smo sinoć imali sednicu Gradskog odbora, odnosno 29. aprila, imali smo sednicu Gradskog odbora Demokratske stranke. Kandidature se primaju i želimo ovim putem sad da saopštimo da imamo dve kandidature za predsednika Gradskog odbora Demokratske stranke. Tanja Dulović je predala kandidaturu skupljajući potpise i ta kandidatura je u postupku i ona je prihvaćena i sinoć je na sednici Gradskog odbora prihvaćena kandidatura Bratislava Tomića kao kandidata za predsednika Gradskog odbora. Takođe, na toj sednici Gradski odbor je doneo odluku da podrži 16 članova Gradskog odbora za stalni sastav Gradskog odbora, ponavljamo, bira se 30. Oni koji su skupili potpise, a njih je 38 do sada predalo kandidaturu, tako da ukupno do sada imamo primljenih 54 kandidature za stalni sastav Gradskog odbora, ponavljam još jednom, bira se 30. Rok za kandidovanje je 8. maj, kada se zaključuje proces kandidovanja i onda posle toga u roku od 48 sati komisija gradska, odnosno naša stranačka izborna, ima rok da verifikuje sve te kandidature i da napravi ovaj glasački listić kako će on izgledati. 18. maja su izbori, oni će se održati na 19 biračkih mesta u gradu i naseljenim mestima.